u skladu sa nedavno potpisanim memorandumom o naučno-tehnološkoj saradnji, predstavnici sektora za nauku i tehnologiju u ambasadi Narodne republike Kine u Beogradu i predstavnici Srbijanskog ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja posetili su danas Državni univerzitet u Novom Pazaru. Saradnja univerziteta, dve zemlje i konkretizacija potpisanih sporazuma bila je tema sastanka u rektoratu Državnog univerziteta. Prvi sekretar sektora za nauku i tehnologiju u ambasadi Narodne republike Kine u Beogradu, profesor dr. Chen Yongning i pomoćnik ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u vladi Srbije, profesor dr. Nikola Tanić, posetili su Državni univerzitet u Novom Pazaru i razgovarali sa rektorom, profesorom dr. Miladinom Kostićem. Cilj sastanka je da se u skladu sa memorandumom o naučno-tehnološkoj saradnji, koji je potpisan u Beogradu prilikom nedavne posete kineskog predsednika Xi Jinpinga, uspostavi saradnja univerziteta dve zemlje. Rektor Državnog univerziteta, profesor dr. Miladin Kostić, je istakao da je Državni univerzitet, koji veliku pažnju posvećuje međunarodnoj saradnji, izuzetno zainteresovan da sarađuje i sa univerzitetima iz te velike prijateljske zemlje. Izrazio je zadovoljstvo što će sporazumi koji su potpisani biti veoma brzo konkretizovani. Prvi sekretar sektora za nauku i tehnologiju kineske ambasade, profesor dr. Yongning, je istakao da postoji interesovanje i za saradnju na međunarodnim naučnim projektima, posebno u oblasti matematičkih, informatičkih, biomedicinskih i hemijsko-tehnoloških nauka. Profesor dr. Nikola Tanić je naglasio da će Ministarstvo prosvete u okviru svoje nadležnosti pružiti punu podršku da se planovi i projekti u oblasti naučno-tehnološke saradnje ostvare na najbolji način.